Evanđelje po Luki, 17. glava. Opomene i savjeti. I reče svojim učenicima: nije mogućno da sablazni ne dođu, ali teško onome čijim posredstvom dolaze. Bolje bi mu bilo da se žrvanj obesi o njegov vrat i da ga bace u more, nego da sablazni jednog od ovih malih. Pazite na sebe. Ako zgreši tvoj brat, pokaraj ga i oprosti mu ako se pokaje. I ako ti 7 puta zgreši na dan, pa se 7 puta vrati k tebi i kaže: kajem se, oprosti mu. I apostoli rekoše Gospodu: dometni nam vere. Gospod pak reče: kad biste imali vere koliko gorušično zrno, rekli biste ovom dudu: iščupaj se s korenom i posadi se u more, i poslušao bi vas. Koji će od vas, kad ima slugu koji ore ili čuva stado, pa se on vrati kući s polja, reći: dođi odmah i lezi za trpezu? Zar mu neće reći: spremi mi šta ću večerati, zapregni se i služi mi dok ja jedem i pijem, a posle toga jedi i pij? Da li je zahvalan sluzi što je učinio ono što je bilo zapoveđeno? Tako i vi govorite kad svršite sve što vam je naređeno: mi smo nekorisne sluge, učinili smo što smo bili dužni da učinimo. Zahvalnost i nezahvalnost. I kad je išao u Jerusalim, prolazio je između Samarije i Galileje. I kad je ulazio u jedno selo, sretoše ga 10 gubavih ljudi koji stadoše izdaleka, te podigoše glas govoreći: Isuse, učitelju, smiluj se na nas. I kad ih vide, reče im: idite i pokažite se sveštenicima. I bejhu očišćeni dok su još išli. A jedan od njih, videvši da je izlečen, vrati se, slaveći Boga iz glasa, te pade ničice kod njegovih nogu, odavajući mu zahvalnost, a taj je bio Samarjanin. Tada Isus odgovori i reče: zar nisu 10 očišćena? A gde su 9? Zar se ne nađoše da se vrate i zahvale Bogu, nego samo ovaj tuđin? I reče mu: ustani i idi, spasila te je tvoja vera. Dolazak carstva Božijeg. A kada su ga fariseji upitali kada će doći carstvo Božje, on im je odgovorio i rekao: carstvo Božje neće doći tako da bi se spolja znaci mogli opažati, niti će se kazati: evo ga ovde ili onde, jer gle, carstvo Božje je među vama. A učenicima reče: doći će dani kada ćete zaželjeti da vidite samo jedan dan Sina čovečjega i nećete vidjeti. I reći će vam: eno ga onde, eno ga ovde, ne idite onamo i ne trčite za njima. Jer kao što munja kad seva svetli od jednog kraja pod nebom do drugoga, tako će biti Sin čovječi i njegov dan. Ali on treba prvo mnogo da prepati i da bude odbačen od ovoga naraštaja. I kako je bilo u Nojeve dane, tako će biti i u dane Sina čovečijeg. Jeli su, pili su, ženili se i udavali sve do dana kada je Noje ušao u kovčeg i dođe potop i uništi sve. Isto tako, kao što je bilo u Lotove dane, jeli su, pili su, kupovali su, prodavali su, sadili su, zidali su, a onoga dana kada je Lot izašao iz Sodoma, izli se oganj i sumpor sa neba i uništi ih sve. Isto tako bit će u onaj dan kad se pojavi Sin čovečiji. Toga dana ko bude na krovu, a njegovo pokućstvo u kući, neka ne silazi da ga uzme.
Isto tako, ko bude u polju, neka se ne vraća natrag. Setite se Lotove žene. Ko zaželi da održi svoj život, izgubit će ga, a ko izgubi, održat će ga živim. Kažem vam, te noći bit će dva na jednoj postelji, jedan će biti prihvaćen, a drugi će biti ostavljen. Dve žene će zajedno mleti, jedna će biti prihvaćena, a druga će biti ostavljena. Dva će biti u polju, jedan će biti prihvaćen, a drugi će biti ostavljen. Tada progovoriše i rekoše mu, gde gospode? A on im reče, gde je lešina, onda će se i orlovi okupiti.